Na njivama u Vojvodini u toku je žetva. Žetva suncokreta negde je već završena, žetva kukuruza je negde počela, negde će tek početi, a ono što svakako sve predstoji pred poljoprivrednim proizvođačima jeste jesenja setva strnih žita. O čemu oni treba da razmišljaju, zašto treba da izaberu kvalitetno seme i na koji način treba da iskoriste maksimalne potencijale svog zemljišta, popričat ćemo u narednim minutima. Moj današnji gost je gospodin Milan Sudimac, predstavnik stručne službe kompanije Savakop. Na samom početku, dobar dan. Dobar dan. Rećete nam, predstoji polako setva, uskoro, o čemu treba dobro da razmisle poljoprivredni proizvođači i zašto je bitno da odaberu kvalitetnu sortu? Kompanija Savakop se uvek trudi da prati nove trendove i kada govorimo, da kažemo, o sortimentu strnih žita, takođe želimo što i uvodimo, znači nove sorte koje bi trebali proizvođačima da donesu neku novu vrednost. Ono što takođe jeste bitno, jeste da ne samo sada, nego i u nekom proteklom periodu odabir kvalitetne sorte je izuzetno značajan, prvenstveno zbog toga zato što treba da odgovori na visoke proizvodne zahteve, a takođe i na zahteve kupaca. A šta je to što ove godine možete ponuditi poljoprivrednim proizvođačima kada je u pitanju pšenica i ječam? Kada je u pitanju Savakop i sortiment koji može da ponudi ove godine, mi ćemo napomenuti tri. Prva sorta jeste sorta Ultim od kompanije KVS i mogu da kažem da je njoj je prva proizvodna godina bila ove godine i u neku ruku ne mogu da kažem da smo bili srećni što je bila ovako izazovna godina u smislu i količine padavina i bolesti, ali prosto i u takvim okolnostima izuzetno je bila dobra. Generalno, Ultim ima izuzetno produktivno bokorenje, što nije karakteristika za ostale sorte. Ono što je pokazano ove godine jeste da je bila u proseku negde od, da kažem, 8600 kg po hektaru do 10,5 tona, što je za ovu godinu, moram priznati, jedan izuzetno dobar rezultat. Druga sorta jeste od kompanije Lima Grain, koje, da kažem, pobornik, ko voli, da kažem, njihove sortimente, slažem se sigurno da bi sorta Ascona, koja je jedan od lider iz njihovog sortimenta, jeste takođe jedna značajna sorta u smislu što je izuzetno niskog rasta, što automatski govori da je tolerantno na poleganje, a sve to rezultira u suštini da mi suštinski kod nje možda za nijansu i možemo da povećamo količinu azota upravo zbog ta dva atributa da bi možda negde došli do visokih prinosa. Ascona je takođe pokazala izuzetnu tolerantnost na žuto rđu. Ima jedan izuzetno krupan klas atraktivan, prinosi su se kretali takođe, znači od 7600 do 10,5 tona po hektaru. I preostala, koja biste istekli? I treća po redu, možda i ne manje važna, jeste sorta Monte Cristo, naša najranija sorta. To je francuska genetika, vodi poreklo od kompanije Lidea. Ono što je značajno za Monte Cristo jeste da su proizvođači već upoznati sa tom sortom i ono što je veoma interesantno je kod nje jeste što je izuzetno stabilna u, da kažem, širim agroekološkim uslovima i na različitim tipovima zemljišta, što znači da je izuzetno stabilna sa prinosima u tim okolnostima. Rana sorta, što znači da se proizvođači treba rukovoditi time da ona jedno sigurno 7 dana cveta ranije u odnosu na ostale sorte, pa prosto i hemijsku zaštitu, tu prvenstveno mislim na tretman protiv fuzarijuma, treba prilagoditi i toj fazi cvetanja ranije, obzirom da to je naša najranija sorta. Ove godine Savakop, znači kompletan portfolio strnih žita, znači to mislim i na ječmove, imaće u ponudi sa tretmanom Junta Quattro. Prethodne dve, tri godine Junta Quattro nije bila prisutna, ove godine je tu. Ono što je veoma značajno da smo mi u prethodnim godinama imali izuzetno velikih problema sa virusima na pšenici i ječmovima, što je negde rezultiralo lošijim prinosima upravo zbog pojave cikada i lisnih vašiju. Upravo iz tog razloga Junta Quattro kao fungicidno-insekticidni tretman se vratio na to tržište
I ono što treba da znamo jeste da junta kvator je jedini pravi način kako da obezbedimo zaštitu naše pšenice u tom nekom jesenjem periodu u slučaju da se jave cikade i lisne vaši. Ono što je bila praksa prethodnih godina jeste da su mnogi proizvođači radili te foliarne tretmane čak ne samo ni jednom, nego i više puta, što nije dalo adekvatne rezultate, a i da kažem, kada saberemo, da kažem, finansijski ta dva tretmana, to daleko prevazilazi cenu tretmana Juntaquato. Juntaquato je u suštini jedan vrhunski proizvod koji u sebi ima dva fungicida, dva insekticida i mislim da u ovom trenutku predstavlja jedan od najkvalitetnijih proizvoda kada je u pitanju kontrola cikade i lisnih vaši, to je pojava viroza na poljima. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.